Udruženje Aktiv žena postoji punih 18 godina i neguje vrednosti tradicionalne kulture i etnostvaralaštva. Okuplja 50 članica koje svakodnevno čuvaju srpsku baštinu. Imamo stalnu postavku naših ručnih radova, vršimo razne radionice, od pletenja, heklanja, dekumaža, slikanja na staklu, zlatoveza, sve ono što članice ovog udruženja znaju i imaju želju da to prenesu mlađim generacijama. Ali promovišete da osnažite žene? Pa baš tako. Da im pokažemo da svojim radom one mogu da zarade ne znam koliko novaca, ali mogu da poboljšaju svoju finansijsku situaciju. U opštini Pantelej, na čijoj se teritoriji kuća starih zanata i nalazi, kažu da su ponosni na rukotvorine žena iz Niša koje svoje radove izlažu upravo na ovom mestu. Veliki broj inostranih posetilaca koji dolaze u gradsku opštinu Pantelej ili grad Niš uopšte prođe ovde, kupuju predmete, zainteresovani su za ono što mogu ovde da vide i ja sam siguran da ćemo u narednom periodu imati veoma dobru saradnju, pogotovo u nekim drugim domenima. Ta saradnja će se dakle proširivati, podrazumevaće različite promocije, knjiga, pesničkih zbirki ili etno večeri koje će biti ovde organizovane. Uz veliki broj zvanica slavski obred obavilo je sveštenstvo Pantelejske crkve.